Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je Teša podcast, ja sam Teša Tešanović, naš današnji gost je dr. Ivan Pajević. Gospodine Pajeviću, hvala vam puno što ste gost u našoj emisiji. Hvala vama što ste me ugostili. Nedavno je kolaps Silicon Valley Bank u SAD-u izazvao lančanu reakciju i potencijalnu krizu čitavog niza banaka. Da li ovdje je reč o strukturalnoj krizi bankarskog sektora na zapadu? Šta i kako? To ćemo morati malčice da pričekamo da vidimo kako će se dalje stvari odvijati, kako će zapravo teći dalje posljedice svega ovoga. Sve ovo nalikuje na ono što je između 2007. i 2008. godine desilo se sa Lehman Brothersom. Sjećate se one krize koja je izazvala čitav niz raznih posljedica, zapravo, da kažemo, obrušavanje čitavog svjetskog bankarskog sistema, što nam govori o tome koliko su zapravo sve banke ovog svijeta umrežene između sebe, koliko zapravo mi znamo ili ne znamo ko bankarskim sektorom od onog najvišeg nivoa pa do najnižeg, onog najnižeg gdje se mi sami susrećemo sa uslugama koje nam oni pružaju ili nameću. Mi suštinski jako malo znamo ko celim tim sektorom pre svega upravlja. Kakve će posljedice biti? Mi vidimo da je ta banka zapravo došla u krizu, a ne samo ona, odjedanput se pojavila kriza nekih desetak banaka, koliko znam, koje su naravno po svojim aktivama, da ih nazovemo slabije, to jest manje banke nego Silicon Valley Bank. Znači, desetak je njih otprilike koliko znam, s tim što ova prednjači. Sve su u suštini došle u situaciju tu kriznu ili predbankrotnu, ako ne već i da nema sumnje da su bankroti negdje u pitanju. Neću da prejudiciram za sad, još nije sve sigurno. Iz više razloga zašto nije sigurno, to mogu reći malo kasnije. U pitanju su bile špekulacije hartijama od vrednosti. U međuvremenu desilo se to da je krenula inflacija krupnim koracima napred i da su centralne banke država, između ostalog i američki Fed, krenule da dižu referentnu kamatnu stopu navodno u borbi protiv inflacije. I to je naravno dovelo do turbulencija na finansijskim tržištima. Jer finansijska tržišta ne zavise samo od nekakvih, da kažem, faktičkih situacija, faktičkih nekih informacija. Ta tržišta vrlo često zavise i od raznih špekulacija, mislim na informativne špekulacije, dezinformacije, haos na berzama, između ostalog je na berzama hartije od vrednosti, također može nastati upravo zbog informacija određenih, dezinformacija, političkih turbulencija, svašta može da utiče na to što se zove, kako ja to otvoreno kažem, pijaca hartija od vrednosti, ali ne samo na pijaci hartija od vrednosti, nego i na robnim berzama i na svim drugim berzama. Kažem, na berzama informacija je veoma bitna stvar. Znači, pogrešna informacija može da dovede do kolapsa. Pominjali ste da je ovo možda sličan moment kao 2008. sa Lehman Brothers. Da li smo mi ili nismo možda na pragu takve krize? Ovdje postoji suštinska jedna razlika između ondašnje i sadašnje krize. Lehman Brothers je se obrušio zbog špekulacija na tržištu nekretnina i trgovanjem zapravo na tržištu nekretnina na tim kreditima, kreditnim trgovanjem, znači prodajom, kupovinom kredita, budući da se tada prosto naduvao onaj balon prodaje nekretnina u Americi. Lehman Brothers je prednjačio u tome. Mi smo u svetu videli slične situacije gde neko špekulacijama u svetu nekretnina došao do praktično kolapsa koje mogu da napravi domino efekat veoma veliki, a to je slučaj sa ovom Evergrande, kineskom firmom građevinskom, koja je ušla u dubiozu čitavih nekih 300 milijardi dolara. Treba imati u vidu da, recimo, Lehman Brothers, kada mu je podvučena crta dugova, znate li kolike dugove je imao? 640 milijardi dolara. 640 milijardi dolara.
Toliki su dugovi bili. Su baš veliki dugovi. I, tako je. I Lehman Brothers je pušten praktično niz vodu. Ni Fed, ni američka država nisu htjele da ovaj, tu intervenišu upravo zbog tako nenormalno velike svote. I Lehman Brothers je izašao, koliko ja znam, iz ovaj, stanja bankrotstva negde 2012. godine. Tada je zapravo i izašla informacija o tim tolikim ogromnim dugovima. Evergrande recimo gradio u Kini, to je kineska građevinska firma, gradila je one džinovske, takozvane one avetinske gradove, kako ih zovu, one sa zgradama gde niko ne živi. Ljudi su se često pitali iz kog razloga se grade čitavi gradovi u kojima nema jednog jedinog čoveka. Pa su ono razne špekulacije tu bile, da li to kineska država zapravo hoće da intenzivira ovaj, urbanizaciju, ono preseljenje seoskog stanovništva u gradove. Međutim, pokazalo se da ima i jednoga i drugoga, da ima i toga, ali da ima i tih ogromnih džinovskih špekulacija. Kao što vidite sa tim Evergrandom, stvar se zataškala jer je intervenisala kineska država, budući da bi to zaista moglo da u samoj Kini napravi strašan domino efekat, jer je Evergrande imao jako puno kooperanata sa kojima je sarađivao, ne samo izvođača, nego nabavljača materijala, zatim to je ogroman broj, to su milioni zaposlenih u pitanju bili i naravno da je kineska država intervenisala i taj požar ugasila, da kažemo, na vreme. E sad, danas imamo sa Silicon Valley Bank i ovim drugim bankama, što sam rekao, ovim nižim, imamo problem malo drugačije prirode. Ovde su u pitanju špekulacije državnim obveznicama i kamate na koje su oni računali, izmenile su se umeđu vremenu, govorimo o referentnim kamatnim stopama i došlo je do turbulencija. Sad pogledajte, centralne banke pokušavaju da nešto što je po meni krajnje sumanuto, a to je enormna emisija novca bez pokrića praktično, da ugase podizanjem referentne kamatne stope. Ja inače to volim da kažem, kao kada vi pokušavate požar da ugasite čašom vode, što je praktično nemoguće. Jeste, to su neki udžbenički principi kako poskupeti novac i nekako zaustaviti inflaciju, međutim, inflaciju ne možete zaustaviti na takav način ukoliko ne zaustavite i štamparsku mašinu. Zašto kažem ne zaustavite i štamparsku mašinu? Pa evo, već se čuje kako će Fed intervenisati da bi spasio situaciju, da bi zapravo spasio bankarski sektor, ne samo Amerike, nego da to naravno ne bi se prelilo na ceo svet, kao iz doba Lehman Brothersa, da će u taj bankarski sektor upumpati 300 milijardi dolara. Znači, dodatno ubacivanje novca u novčanu masu. To jest pokušaj povratka likvidnosti tih banaka. Sad, kažem, da li iko može da poveruje da dizanje referentne kamatne stope može zaustaviti inflaciju? Pa ne, pod ovakvim okolnostima ne, ali zato može da napravi turbulencije na tržištima hartija od vrednosti i da poremeti poslovanje onih banaka koje su u okviru tih poslova špekulisali. Znači, očekujete da će ovo sadašnje, pošto Fed ne odustaje od visoke ove visine referentnih kamatnih stopa, da ova situacija stvori nove probleme koji će se odlikovati u kolapsu novih banaka i u generalnim ulaskom u recesiju. Slušajte, ja ću vam reći jedan podatak koji je manje poznat ovako, a vrlo je interesantan. Možda ću malo da odstupim od samog tog pitanja koje ste mi postavili, ali ću vam neke stvari pojasniti jednom jedinom rečenicom. Postoji čovek koji se zove Greg Becker i on je direktor upravo ove banke koja nam je danas u fokusu, to je Silicon Valley Bank. A zamislite, isti taj čovek je član borda direktora američkog Feda. Šta vam to govori? Američki Fed donosi odluku o štampanju novca da bi se spasavala Silicon Valley Bank, a čovek koji upravlja tom bankom sedi kao član borda direktora američkog Feda. Šta vam to govori? Zapravo da je to ista banda. U pitanju je ista banda, bankarska banda. Ja ih inače nazivam banksterima, gangsterima i vidite da u suštini onda kada im ne uspe nešto sa krupnim špekulacijama, odmah uskaču sa tim
naravno da ga nazovem podlim trikom koji postoji još od ugovora u Bretton Woodsu, zapravo Bretton Woodske prevare, a to je da spasavaju situaciju tako što štampaju novac, izazivaju inflaciju, izigravaju da se kao protiv inflacije bore povećanim kamatnim stopama. To je sad jedno vrzino kolo, vrlo jedno čudno vrzino kolo, koje se na koga na kraju sruči? Pa sruči se na običnog građanina. Sve se na kraju sruči na običnog građanina, a oni se uvijek izvuku na ovaj ili onaj način. O čemu govorim zapravo? Govorim zapravo o bankarskoj zakulisi koja vlada ovim svetom. Navešću vam još jedan interesantan primjer. Pogledajte Bank of Swiss i ona je sada u situaciji upravo zbog špekulacija na ivici bankrota, ako već nije i bankrotirala. Zamislite šta se dešava. Centralna banka Švajcarske ulazi sa pričom o štampanju 50 milijardi švajcarskih franaka kako bi izvadila Bank of Swiss od bankrota. Da li možete da zamislite to? A sad ajmo dalje. Ista ta Bank of Swiss, znate čime se bavi, između ostalog? Čime? Prikuplja, vrlo interesantno, prikuplja podatke o svim mogućim državama na svetu, sa kolikim aktivama raspolažu države, znači, i do koje mere mogu da se zadužuju. Dakle, koliko mogu svoje dugove potom pokriti onim aktivama koje oni mogu da ščepaju nazad. Znate na koliko je Srbija, upravo jednim istraživanjem, ako se ne varam, pre 3 ili 4 godine, Bank of Swiss, koliko je Srbija procenjena? Procenjena je, znači sva ona imovina, da, koliko vredi Srbija? 75 milijardi dolara. Znači, to je cena Srbije. To je cena Srbije. E, a mi smo sada došli do možda nekih 35-6 javnog duga, ovog dela javnog znači, duga. Znači, praktično mi 50% Srbije već dugujemo. Tako je. I sa ovakvom ekonomijom kako imamo, ne možemo to nikako isplatiti ako se nastavi ovako. Stvar je u tome što u tih 75 milijardi obračuna, to je sve, znači javna preduzeća, državno upravljanje putevima, šumama, vodama, svime živim. Znači sve ono što bi moglo, kako bi se to narodski reklo, moglo otići na doboš do poslednjeg cvonjka. Znači naša krajnja instanca prema njihovoj proceni zaduživanje je 75 milijardi. A to je radila Bank of Swiss. E zašto ja to govorim? Za koga Bank of Swiss radi takva istraživanja? Pa radi naravno za gospodare novca. One koji zapravo gospodare svim dugovima ovog sveta. Pitaju se ljudi kako, ne znam, Amerika duguje nekih tamo 30.000 milijardi, to su neki nepojmljivi novci. Nepojmljive svote, uopšte sam broj 30.000 milijardi je nenormalan, ili da? Kome to Amerika duguje? Zna se kome Amerika duguje. Kome Srbija duguje 30 i nešto milijardi? Kome ostale zemlje duguju, ne znam, ovo ili ono? Pa, svetskoj bankarskoj zakulisi. Malo pre na vaše pitanje odgovorio sam da su oni premraženi upravo kao komačija creva, u šali rečeno, i da zapravo ima određeni vrh koji kontroliše različite nivoje bankarskog sektora, sve do onog najnižeg koji pruža usluge građanima. I jedna od najinteresantnijih banaka u celom tom sistemu koji je globalni, imajte u vidu, on je globalni, je Banka za međunarodno poravnanje u Bazelu, jedno čudno mesto, već sam ja u javnosti govorio o tome, ali pošto u kontekstu cele ove naše priče spomenut ćemo je ponovo. To je banka koja se nalazi u Bazelu u Švajcarskoj i ima status eksteritorijalnosti. Šta to znači? To nije nikakva švajcarska banka. To je nekakva međunarodna, kako i samo ime kaže, nalazi se na teritoriji Švajcarske, ali ne odgovara švajcarskoj državi. Slično londonskom Cityu koji se nalazi u sred Londona, onaj Square Mile, ali to je država u državi. Centralna, zapravo ove banka za međunarodna poravnanja u Bazelu u šali je nazvana majka svih centralnih banaka. Zašto? Pa sve navodno nezavisne centralne banke u državama koje doktrinarno su navodno nezavisne od država u kojima rade, a što je potpuno nenormalno da centralna banka jedne države bude odvojena od vlasti praktično i od svog sopstvenog naroda, odgovara nekoj tamo banci u Bazelu za međunarodno poravnanje. I da ovi guverneri centralnih banaka odlaze tamo što po instrukcije, što pod navodnicima, pod savete. Znači, tu je mesto odakle se kontroliše sve. Tako je.
To je zapravo, kako ja to kažem, hub bankarskog centra moći, iz kog se onda zvezdasto šire pipci do centralnih banaka država, a onda preko centralnih banaka država dalje na kontrolu novca unutar država, kontrolu ovih komercijalnih banaka, rada komercijalnih banaka i sve ostalo. To mi je jedan od dokaza ove moje tvrdnje, da zapravo mi ovde na delu imamo upravo ovo o čemu govorimo, imamo na delu zapravo jednu džinovsku hobotnicu ili paukovu mrežu ili kako god to hoćemo da kažemo, da nazovemo, da je to sve isprepletano, ali postoji mastermind i da je cijela ta priča o svetskoj bankarskoj zakulisi zapravo, zapravo jedna ozbiljna hijerarhija i subordinacija. A da li oni ovakvim događajima kao što su kolapsi banaka i bankroti u stvari, da li je to deo njihovog modela pravljenja novca ili je to slučajno? Naravno da jeste. Naravno da jeste. To je deo njihovog modela pravljenja novca. Vidite, oni imaju nekoliko načina kako pljačkaju ceo ovaj svet. Prvi osnovni način je štampanje tog novca koji nije uravnotežen sa masom onoga što je proizvedeno, to je sa masom robe, sa količinom robe koja bi trebala da bude u ekvilibrijumu sa novčanom masom. To je jedan način. Onda oni imaju različite druge instrumente kojima i taj novac koji plasiraju po svetu čine da ga vrate. Zapravo imaju povraćaj njegov nazad. Jer nije cilj samo da štampaju, nego i povraćaj toga. To rade preko transnacionalnih kompanija koje su takođe u njihovim rukama i koje pod privilegovanim uslovima privređuju celom svetu. Ja sam često govorio da transnacionalne kompanije koje kada dođu u određenu zemlju nisu nikakvi investitori koji će vam doneti blagostanje, nego dolaze da odavde iscrpljuju novac i vraćaju ga onome koga je naštampao, uslovno rečeno. To jest, dolaze da posluju sa minimalnim porezom, a često i potpuno bez poreza, zbog toga što su im, budući da su oni jedna zakulisna svetska vlast, dopušteno im je čak i da ne prikazuju istinski svoju dobit, već da prikazuju ili da imaju gubitke ili da su na nuli. Oni imaju ćerke firme preko kojih, kako se to kaže, tuneluju novac na druga mesta i države nisu sposobne da ih oporezuju. To im je jedan od načina povraćaja novca. Ima, naravno, toga i još. Drugi, hajde da kažemo, drugi recimo njihov metod su investicioni fondovi. Oni su naravno takođe u rukama te bankarske zakulise i oni su im takođe jedan određeni instrument kako da se infiltriraju u sve i svašta, kako da kupuju aktive država, kako da se uključuju u investicione cikluse u određenim državama, da stavljaju recimo pod svoju kontrolu luke, puteve, sve živo. Pogledajte na primer ozloglašeni BlackRock. On se, već ono, on je postao, kako bih ja rekao, notoran po opštoj prisutnosti u svim živim mogućim sektorima. Znači, BlackRock je prisutan u američkom vojno-industrijskom sektoru, koji naravno kontroliše bankarska zakulisa. Pa je prisutan, dakle, u proizvodnju i plasiranju oružja. Pa onda u svetskoj farmaceutskoj industriji i plasmanu, da ne nazovem farmaceutskoj bandi. Pa su prisutni svuda u ogromnim transnacionalnim kompanijama. Nema gde nisu prisutni. BlackRock po zvaničnim nekim informacijama raspolaže sa 9 trilijona ili 9.000 milijardi dolara. Takav jedan investicioni fond raspolaže aktivama koje su veće nego, na primer, i BDP i imovina određenih država kao što je Nemačka, kao što je Japan. Razumete? To su zapravo određene finansijske institucije pod kontrolom svetske bankarske zakulise koje su jače od država, ozbiljnih velikih država, da ih nazovemo ozbiljnih velikih država, sam sad naveo Japan i Nemačku, mada je pitanje koliko su one zaista ozbiljne države, budući da ih ja smatram, smatram ih vazalima Amerike, oni su zapravo okupacione zone pre nego vazali, ali na neki način su vazali, na neki način okupaciona zona. Da recimo od takvih krupnih bogatih zemalja jedan investicioni fond je materijalno jači. Zar to nije malo čudno? Priznaćete da jeste. A šta da pričamo o nekim
da kažem ono banalno malim zemljama kao što je Srbija u odnosu na jedan BlackRock. Znači BlackRock može dođe ovde i da pokupuje po Srbiji sve što hoće. Zanimljivo, mi ovim bankama, hedge fondovima pričamo uglavnom, mislim kad kažem pričamo, mislim na ljude koji raspravljaju u mainstream medijima, kada dođe neka kriza, ali kad i tada svi snosimo gubitke. Međutim, kad kažem, je sve... To se sve svali na posljednjeg čovjeka, na običnog građanina se sve na kraju svali. Međutim, dok lepo ide, tu su pare i te pare idu negde. Naravno, ja kažem, tim banksterima, gangsterima, novac nije ono što je novac običnom čovjeku. Mi smo svi danas postali zavisnici od novca, ne možemo da živimo bez novca. Neki ljudi su čak i psihički, psihološki opterećeni novcem i kad ga imaju dovoljno žele ga i više zbog nekih ličnih ugađanja, ličnih kako bih rekao, namera i nekih intencija. Međutim, njima, to je bankarskoj zakulisi, novac isključivo služi kao alatka za gospodarenje na celim svetom. Jer oni novce imaju, njima novac nije sam po sebi problem. Njima je novac samo instrument da dolaze do faktičkih materijalnih dobara i do vlasti. Jer su oni, kao što sam rekao, para vlast na ovom svetu. Ali često se ljudima čini da je to kao neka priča o teorijama zavere, ali kada dođe do ovakvih situacija, pa vam iznesem ovakve podatke, kao da jedan isti čovjek sedi u Fedu i na čelu Silicon Valley Bank, dokazujemo ovo što vam govorim. Pa kada recimo hoće da se strovali Bank of Swiss, da se pojavljuje centralna banka Švajcarske, da spasava 50 milijardi. To je jako čudno. To je veoma čudno. Oni će vam naravno, oni i tako neki određeni teorijski ekonomisti, reći će to je spasavanje bankarskog sektora. Slušajte, ukoliko se ta libertarijanska bagra zalaže za nešto što se naziva slobodno tržište, na slobodnom tržištu se posluje sa dobitkom, gubitkom i podrazumeva se mogućnost bankrotstva, ali tako? Bankrotstva, ali tako? To je normalno. Zašto bi recimo neke banke bile izuzete od toga? Ako treba da bankrotiraju, pa neka bankrotiraju. Ne, u pitanju je nešto mnogo, mnogo krupnije i suptilnije, lukavo i naravno prikriveno je tom pričom kao zaštitit će bankarski sektor. A nije to u pitanju. Oni štite svoj sistem globalne pljačke. A odakle dolazi taj novac? Recimo, pominje se Fed će dati 300 milijarde. Pazi, štamparske mašine. Si bukvalno i štampar. Pa naravno. A ovamo će vam govoriti kako podižu referentnu kamatnu stopu da bi zaustavili inflaciju. Ja sam malo pre rekao da oni hoće da, navodno hoće, oni kažu to u javnosti, da gase požar čašom vode. To su besmislice. To su čiste besmislice. Da ne pričamo recimo samo šta su radili u doba one COVID krize. Kad su štampali novac nenormalno kao da bi, ne znam, pomogli privredu, da bi sprečili privredni kolaps zbog onoga blokauta, kako se to zvalo već, ono... Onog zatvaranja. Zatvaranja, ne znam, ja. Oni sami izazovu to, onda štampaju novac. Mislim, to je zaista jedan specifičan oblik naizgled ludila, ali zapravo nije to ludilo. Tu na delu je više logika. Oni ne razmišljaju kao običan svet. Ovaj običan svet često nije ni svestan da ovim svetom upravlja običan čovjek, da kažem, obični ljudi. Često možda i nisu svesni toga koliko zla, a često i ove gramzivosti, pa na kraju krajeva nekog oblika i ludosti vlada ovim svetom. A da li ovo sve što se dešava sa bankama u stvari deo agende velikog reseta? Vrlo je moguće, da, jer u jednom momentu možda više neće moći, ne možda, nego najverovatnije neće moći više da se dalje postupa sa ovim metodom doštampavanja novca i gašenja požara novcem bez pokrića, već može doći do određenog kolapsa koji je naravno kontrolisan, da to upravo ta bankarska zakulisa koja je vrlo dobro svesna svih ovih posledica o kojima govori, znači svojih postupaka i posledica koje nastupaju. Vrlo su oni svesni, oni vrlo dobro znaju šta je uzrok, šta je posledica, kako je uzročno-posledična veza takvog ponašanja na finansijskom tržištu. Možda upravo žele slom onog sistema kakav smo videli do sada, a to je slom ovog sistema papirnog novca, i žele da dovedu svet u
situaciju da hteo ne hteo prihvati ono što se zove digimani, digitalni novac. I možda igraju na još jednu veoma podmuklu kartu o kojoj se gotovo i ne govori ili se jako malo govori, a to je da do eventualno privremenog uvođenja zlatnog standarda iz više različitih razloga, to bi bila još jedna veoma, veoma perfidna belosvetska ujdurma, a evo iz kog razloga tvrdim da je to moguće. Ne kažem da će se to zaista i desiti, nisam prorok, ali hipotetički razmišljam o tome. Ne znam da li ste primetili da je godinama i godinama cena zlata jako niska. Ja volim da kažem da je zlato postalo inflatorna roba. Krompir je za poslednje godinu dana poskupeo 100%, a zlato se nije pomerilo s mesta. Da, to je jako zanimljivo. To je veoma zanimljivo, pa ja vam upravo to i govorim. Znači, dok se novac štampa u nenormalnim količinama i to izaziva inflaciju ovih dobara koje kupujemo na malo, je li tako? Za svo to vreme, nešto što do duše demonetizovano, zlato je demonetizovano, ali je ipak određen vid izraza vrednosti i da bi trebao da bude i trebao bi da ide u skladu sa ostalim cenama, budući da je zlato berzanska roba, je li tako? Ono je demonetizovano. Priznaćete da je, veoma je oskudna, oskudno dobro. Zlato je veoma oskudno dobro. U celom svetu se iskopa tek 3.500 tona zlata. Za to je jako dana. Malo, to je jako malo. To je toliko malo. To je toliko malo. Znači to je oskudno dobro. I pogledajte u situaciji inflacije, oskudno dobro ne menja cenu. Gde to ima logike? Šta to znači? To znači da onaj ko štampa pare kupuje zlato ovog sveta i gomila ga kod sebe. To znači to. Pogledajte, kada je krenula ukrajinska kriza, jedan od najvećih proizvođača zlata na svetu, a to je Rusija, ona nije najveća, ali u samom vrhu. U samom vrhu su Amerika, Rusija, Kina, Australija je veoma veliki proizvođač zlata, mislim da proizvodi oko 75 tona. Rusija proizvodi od godine do godine, zavisi koliko, uglavnom tamo u onim rudnicima na dalekom istoku, oko Magadana ili gde već, između 300 i 350 tona zlata. To vam je 10% ukupne svetske proizvodnje. Priznaćete, to je puno. I da. I na početku krize, kao odgovor na sankcije, pre svega na zamrzavanje onih aktiva koje su na zapadu praktično otete Rusiji, zvaničnici u Rusiji su govorili o tome kako će prekinuti izvoz zlata na zapad, koji je išao do tada. Skoro celu proizvodnju ruskog zlata otkupljivali su ove bitange iz londonskog Citya, ili su bili posrednici u tome. Znači, oko tog zlata ruskog vrlo interesantno motaju se Englezi uglavnom. Englezi i londonski City. Zbog čega? Oni su paralelni gospodari ovoga sveta, jedni od. Između ostalog, londonski City, u londonskom Cityu sedi board koji svakodnevno određuje cenu zlata. Znači, oni su neko ko ima ekskluzivno pravo da određuje koliko će tog dana na berzi vredeti zlato. Ko je njima to pravo dao? A očigledno je da ceo svet pristaje na to. Dakle, oni su neka vrsta para vlasti. Odakle proističe ta vlast, to je već jedno mnogo kompleksnije pitanje i zalutaćemo u džunglu takozvanih teorija zavere ako budemo skrenuli na tu temu. Nego da se vratim na Rusiju. To je vrlo bitno. U međuvremenu govorili su kako iz Rusije više neće gram zlata otići na zapad, da će se centralna banka postarati da otkupi kompletnu proizvodnju, a ono što ne otkupi da pusti u plasman građanima, da građani mogu svoje akumulacije da čuvaju u zlatu. Da je to jedan od vidova bežanja od dolara, kao takozvane rezervne valute, to jest valute u kojoj se u Rusiji štedi. Vi znate da u Rusiji, ako se nešto ne izražava u rubljama, izražava se u dolarima, ne u evrima. Oni vrednosti izražavaju u novcu svojih navodno najvećih geopolitičkih protivnika. A to se dosta promenilo sad na moskovskoj berzi, dosta transakcija je upravo u juanima. Dobro, da, to je istina, ali ja govorim sad o zlatu, da se vratim na to, to je da, interesantno. Zlato. Imam, taj tok zlata od Rusije ka zapadu, to je prema Engleskoj, koja je opet, kažem, taj neki čudnovati hub trgovine zlatom, gde londonski City donosi takve odluke kao što sam malo pre rekao,
tok zlata i dalje ide u tom pravcu, što potvrđuje onu moju temu da oni naštampanim novcem, to sve, znači kažem, bankarska zakulisa radi, naštampanim novcem kupuju nešto što danas ima određenu vrednost koju su oni sami odredili, ali već sutra, ukoliko budu odlučili da dođe do, ne da dođe, nego da ukinu dosadašnji sistem papirnog novca, da se odjedan put prešaltuju na neku novu valutu koja ima podlogu u zlatu, a oni da imaju neke enormne količine zlata u sopstvenim rukama i da opet naravno drže ceo svet u stanju praktično finansijske ucene. A šta bi to značilo? To bi značilo potapanje ovog fiat novca kako ga danas poznamo. Da, da, znači pod takvim nekim okolnostima to bi značilo kraj fiat novca i on bi se mogao gledati na dva načina, ili kažem uvođenjem digi novca ili eventualno reseta valuta na zlatni standard. A te stvari mogu čak da idu i paralelno. Mada ono što nazivaju teorijama zavere govore da sve ide praktično ka digi novcu. Ovo sve što govorimo o eventualnom zlatnom standardu, to su hipoteze. Jer ja vidim da oni zlato gomilaju, a oni nikad ništa ne rade bez razloga. Oni imaju svoje razloge. Ja sad mogu da hipotetišem zašto to rade. Ali takozvane digitalne valute izdate od centralnih banaka koje se sad dosta promovišu, neki bi rekli da oni imaju prednosti, recimo kriminal neće biti moguć, sve će biti transparentno, sve će moći da se prati. Zašto je to dobro ili loše? To su zapravo nekakvi njihovi izgovori za promociju tako nečega kao što je digitalni novac, a pritom neće reći neke druge stvari koje su loše, a to je pitanje ljudskih sloboda. Kriminala će biti na ovaj ili onaj način i korupcije na ovaj ili onaj način, bilo to digi novcem ili papirnim, oni koji se bave kriminalom naći će načina da svoju radnju rade, isto tako i korupciju naši, naći će oni tokove preko kojih će se čak i digi novac prati, to je samo puki izgovor. Budući da moje stanovište na digi novac zapravo put u nešto što se zove digitalno ropstvo, digitalni logor, u kom će ljudi biti potpuno nadzirani ne samo ovim sve prisutnim kamerama od kojih više ne možemo ni ovde kod nas u Srbiji da dišemo, a kamo li oni po zapadu. Ja se sećam još ono pre ne znam koliko 20 godina London je bio ceo pokriven ovim, da ih nazovem, špijunskim kamerama, gde se svaki građanin špionirao, o Kini da i ne pričamo, Kina je tek posebna priča u celom tom sistemu. Znači nije dovoljno to nadgledanje, ni nadgledanje preko elektronske opreme tipa mobilnih telefona, nego je neophodno da se čovek nadgleda i gde je šta kupio, gde je ostavio novac, kako mu je novac došao i u onoj krajnjoj instanci koja je najgora, ukoliko nije poslušan, da mu se jednostavno novac zabrani, to jest da mu se zabrani pristup njegovom onom digivolito, to jest onom digitalnom novčaniku. Ako bi sve to mogao? Naravno, govori se o digitalnom novcu centralnih banaka, tako je taj digitalni novac i nazvan. Međutim, ja sam malo pre opisao kako funkcionišu centralne banke i kome zapravo odgovaraju, kome su odgovorne. I onda se vraćamo opet na ono, napravili smo krug i vraćamo se opet na isto, to jest na bankarsku zakulisu koja preko digi novca može bukvalno da kontroliše svakog čoveka, njegovo ponašanje, da utiče na njega preko određene vrste marketinga i advertisinga, znači usmeravati određene robe ka kupcu, ali to nije toliko ni bitno, i na kraju kontrolisati njegovo ponašanje i kažnjavati kao u kakvom zatvoru, ucenom, da li možeš ili ne možeš da kontrolišeš novac. U celoj toj priči pojavljuje se sada, među ovim bitangama tamo iz Davosa, pojavljuje se priča o takozvanim 15-minutnim gradovima, gde ljudi navodno trebaju da u gradskim distriktima žive, u tim distriktima gde će u 15 minuta hoda ili vožnje biciklom imati sve, i bit će im ograničeno kretanje izvan tih distrikta 15-minutnih, a da će naravno za kršenje takvih nekih odredbi biti uvođeni neki oni poeni kao što postoje u Kini. A to je sad popularan koncept, 15-minutni grad, sve ti je na blizu, možda hodaš. Da, nije problem u tome.
Problem je što u konceptu njihovih 15-minutnih gradova postoji ograničenje da ti izvan te zone možeš, ne znam, 5, 6 ili 10 puta u toku godine da izađeš. To je ograničavanje prava na kretanje i da kršenje takvih pravila podrazumeva određene konsekvence. I sad pogledajte ukoliko imate u celoj toj priči digitalni novac koji kontroliše ta neka takozvana centralna banka i vi kršite određena pravila, mogu da vas ucenjuju tim novcem kako god hoće, ukoliko vi nemate ono što se zove sloboda papirnog novca. Vi kad imate svoj papirni novac u džepu, vi imate jedan specifični oblik slobode da sa tim novcem možete da radite šta hoćete. Dobro, kao kontrargument bi bio da se da stvaranjem digitalnih transakcija će se čitav nivo birokratije, raznih procesa promeniti i da jednostavno će biznis moći bolje da funkcioniše. Ne, to su puki izgovori. Ne, to su puki izgovori. Zašto bi, recimo, pod ovakvim okolnostima biznis lošio ili bolje funkcionisao? To su puki izgovori. Ništa više od toga. Dobro, oni će govoriti i tu će biti manje i poreska, nemoguća poreska evazija, znači ono izbjegavanje poreza. 300 tu... Ali poreska evazija za ljude, kao što bi neko rekao, mora i narod od nečega. Slušajte, postoji način i da se, iako je novac digitalni, da se radi poreska evazija. Tako da, tu su bedni, samo ove izgovori za uvođenje nečega što se po meni može nazvati digitalnim logorom. Kao argument zašto ovo ne može da bude kriza kao što je bila 2008. Mnogi navode da za razliku od 2008. današnje banke su likvidne i prekolatarizovane. Oni imaju jednostavno jako puno sredstava. Imaju, upravo zbog toga što je toliki novac naštampan. I ne samo to, pa pogledajte, čim se kriza pojavila, odmah novo doštampavanje novca. Malo pre vam kažem, Fed za spasavanje Silicon Valley Bank hoće da plasira 300 milijardi. Švajcarska centralna banka hoće da spasava Bank of Swiss sa 50 milijardi švajcarskih franaka. Šta vam to govori? Inače, postojeći novac koji je u tolikoj količini prisutan, još se više, zapravo njegova masa se još više povećava. I upućuje se bankama koje propadaju da bi im se povratila likvidnost. Druge banke, naravno, nisu sve u situaciji da bankrotiraju. Neke imaju apsolutnu likvidnost. Ali, između ostalog, i zbog toga što je naštampano toliko novca i što im je toliko novca dostupno, i ne samo to, one mogu da emituju i svoj sopstveni, takozvani elektronski novac, znate već kako se to radi. Kada vam odobravaju kredite, znači ne isplaćuju vam gotov novac, već samo praktično elektronski zapis. Tako da stvar je veoma, pa da kažem, s jedne strane jeste na izgled kompleksna, a sa druge strane i nije toliko. A zbog čega je to moderno frakciono bankarstvo u stvari prevara? Ja mislim da sam na vaše pitanje već odgovorio time da je to zapravo jedno vrzino kolo koje... Znači, količina realnih sredstava je ovolika i vi puta 10 dajete kredita i raznih derivata pravite na kontu toga. Da, i pogledajte, postoje određene zakonitosti u ekonomiji koje se uče na prvoj godini ekonomskog fakulteta, kako država, recimo, može podsticati privredu, privredni rast, inflacijom, to jest povećavanjem novčane mase. I do koje mere se to sme raditi, do koje mere je podnošljivo i do koje mere se može očekivati povraćaj, dakle povećanje bruto domaćeg proizvoda i uravnoteženje, dakle, novoproizvedene robe i one novčane mase koja je povećena. Kako se to radi? Dakle, ako država inflatorno hoće da pomogne privredu, tvrdi se do 6% da je dopušteno, tim inflatornim novcem pospešuje rast privrede, dakle daje povoljne kredite privredi, privreda se razvija, povećava proizvodnju i samim tim izjednačava količinu proizvedene robe sa novčanom masom. I znači ta novo proizvedena roba pristiže onih 6%. Država i dalje može da povećava tu inflaciju, ali do okvira od 6% koji se smatra podnošljivom inflacijom. Sve preko toga ne smatra se podnošljivom i postoji granica preko koje već to može da stvara određene probleme, čak i ono što se zove inflatorna spirala ili inflatorni kovitlac, da se to otme kontroli. Međutim, vrlo često
situacija je takva da vlade koje štampaju svoj novac, ne štampaju novac privrede radi, već svog inflatornog finansiranja radi, ukoliko im zafali novca za određene potrebe, one deo novca naštampaju i puste u potrošnju, a ne u razvoj privrede. Tako da, što se tiče onoga što ste me malo prepitali, kada bi postojalo zaista racionalno postupanje nekakvih centralnih banaka država, koje ne bi bile pod kontrolom tog nekog stranog faktora koji je poprilično nevidljiv, ali nije sasvim nevidljiv, države bi se ponašale u okviru tog modela koji opisuje takozvana Philipsova kriva, koja pravi odnos između privrednog rasta, inflacije i visine, zapravo stope nezaposlenosti. Ali to su samo teorijski modeli, mi na delu vidimo nešto sasvim drugo. Pogledajte našu zemlju, da li naša zemlja može tako da plasmanom novca u privredu utiče na privredni rast? Pa ne može. Zašto ne može? Zbog toga što mi nemamo nacionalnu valutu. Mi imamo prividno nacionalnu valutu koja se zove dinar i koja je soft pegom vezana za evro. Vezana za evro, godinama je 1 evro 117 dinara, je li tako? Tako da mi kao i da nemamo... Mi nemamo svoju nacionalnu valutu. Mi ne možemo da preko nacionalne valute, kontrolom nacionalne valute da utičemo na privredu. Ne možemo. Zašto? Pa upravo zbog svega ovoga o čemu smo malo pregovorili. Naša centralna banka nije nezavisna, ona je nezavisna od države Srbije, ali nije nezavisna od tog stranog faktora o kom smo do sada, evo, ovoliko govorili, mislim, već ima sat vremena. U tome je problem. Mi jednostavno nismo suverena država ni u finansijskom pogledu, a to nije samo slučaj sa nama. Nije slučaj sa nama. Pogledajte, cela eurozona je zapravo žrtvovala svoj finansijski suverenitet centralnoj banci, Europskoj centralnoj banci u Frankfurtu. Za čiju ona politiku vodi? Mi to ne znamo. Mi to ne znamo. Ja mogu samo da špekulišim i da govorim da iza centralne banke Europske centralne banke u Frankfurtu stoji upravo ta svetska bankarska zakulisa, banksteri, gangsteri, kako ih zovem. I da je to zapravo samo jedna od ispostava američkog Feda i ništa drugo. Zapravo onih nekoliko banaka koje su konzorcijum unutar tog Feda. Fed je privatna institucija, to već i vrapci znaju. Gde postoji 8 veoma jakih banaka i još 4 nešto malo slabije, se ukupno 12 veoma jakih banaka, od kojih su 8 izuzetno jake, gde je u samom vrhu JP Morgan Chase i ona je dan danas jedna od, koliko ja znam na svetu, 3 ili 4 najjače banke. Odmah iza te 3 ili 4 takozvane američke banke, one nisu američke, one su privatne. Odmah idu i neke kineske banke koje su izuzetno jake, mislim da ih je 3 ili 4, nije ni važno. Nije to suština, ali to su zapravo centri moći koji vladaju novcem, a ne centralne banke država. I s obzirom da tu leži prava moć, onda će za većinu onih banaka važiti logika da su previše velike da bi pale, pošto je to bio izgovor 2008. To je izgovor, čisti izgovor. Misli da je to izgovor? To je čisti izgovor. Pogledajte šta se u Švajcarskoj još govori, mimo tog upumpavanja likvidnosti u ovu Bank of Swiss, govori se o tome da će neka banka koja je jača od nje preuzeti i prosto integrisati Bank of Swiss unutar svog poslovanja, i to bi opet samo bio jedan od dokaza da, kako to naš narod kaže, svi duvaju istu tiku, jedni druge spasavaju kada se dođe u situaciju da neke špekulacije naprave problem, zapravo dovedu do problema ili dovedu do bankrota. Neki put se ti bankroti rade i namerno. U ovoj situaciji mislim da nije namerno, nego da je upravo u pitanju neko zaletanje sa jedne strane u špekulacijama, hartijama od vrednosti, a sa druge strane neumitnih posledica enormnog štampanja novca, koji dovode do povećavanja kamatnih stopa, što je tako ono, bio, opet sam to već rekao, privid borbe protiv inflacije. To je zaista ono, baš ponavljam taj naš srpski izraz koji je jako dobar, vrzino kolo koje se vrti u krug. Ili na latinskom bi se to zvalo circulus viciosus, to je jedan zli kolovrat koji se vrti bez prestanka.
Što znači da će svi ovi programi spasavanja ovih banaka samo prouzrokovati još veću inflaciju. Pa naravno, kako mislite ovaj da ne izazove inflaciju, na primjer u Americi, ukoliko već imate taj inflatorni udar, Amerika ne pamti ovoliku inflaciju. Ja mislim da je sada inflacija u Americi negde između 12 i 13% i to kako se otvoreno govori, možda je ona i veća, ja ne mogu to da kažem. Evo pogledajte, kod nas govore o 15% inflacije, a vi vidite po cenama na malo da je ona mnogo veća od toga. Ali to je zašto nije ta inflacija, cene na malo nisu merilo inflacije. I te kako jesu za običnog čoveka, jer ono što vi smatrate inflacijom koju vam prezentuje, na primjer, centralna banka i kaže da je to 15%, to je zapravo prosek određenih cena koje su oni uzeli i stavili u okvir tog proseka. I onda su namerno, tendenciozno uneli određene cene koje se nisu promenile u tom određenom periodu, ne bili smanjili udeo onih cena koje su otišle 100, 150 ili 200%. I na taj način se šteluju javni podaci. I onda kažete, e, ovo je inflacija, a to nije merilo. Za nas, obične ljude, inflacije, cene na malo su merilo inflacije, apsolutno merilo inflacije. Znači jaja, mleko, hleb, meso. Tako je, naravno, naravno, naravno. Za nas je to merilo inflacije, a ne njihovi proseci. Evropska centralna banka kopira Fed u svojim merama i podiže referentne kamatne stope. Da li kako očekujete će to odraziti na privredu u eurozone, a samim tim i na našu privredu, jer mi smo dosta naslonjeni na njih? Vidite, ne kopira niko nikoga tu. To su udžbenički principi kada krene inflacija, aha, poskupljuju novac povećanjem kamatnih stopa, ali to odmah sa sobom nosi neke druge posledice. To nosi posledice i po trgovinu hartijama od vrednosti, to smo već videli, to takođe utiče na poskupljenje zaduživanja privrede, to jest šta to izaziva, izaziva usporavanje rasta ili njegovo apsolutno zaustavljanje. Jer privreda da bi rasla, ona uzima kredite, tako, to je uobičajena stvar, i ukoliko vi privredi poskupljujete kredite, a imate sa druge strane problem pada prodaje, tu dolazi do sinergičnog udara na privredu i privreda ili se usporava, ili se zaustavlja, ili čak može da krene nekim korakom unazad. Tako da ne kopira tu niko nikoga, nego su to udžbenički principi, ali to, koliko god da su to udžbenički principi, to je opet gašenje požara čašom vode. Ovo ovako kako ide, nikud ne vodi dokle god se štampa novac bez pokrića. Sve, apsolutno, što se dešava, poteklo je pre svega od štampanja, enormnog štampanja novca bez pokrića. Na taj način je u stvari ova sadašnja kriza drugačija od prošle krize 70-ih koje je zaustavilo dizanje referentnih kamatnih stopa, jer je ona bila posledica 70-ih kreditne ekspanzije, dok mi sad imamo činjenicu da je više novca u sistemu i da su jednostavno finansijski derivati banaka nenormalni. Tako je, oni su nenormalni bili po više osnova i ranije, sada će biti nenormalnije po nekoj drugoj osnovi. Živimo u svetu nenormalnosti, ali kažem, to su nenormalnosti opet samo sa udžbeničkog stanovišta gledano. Ali ako pogledamo sa ovog drugog stanovišta o kom sam danas govorio i o kom naravno retko koji ekonomista od struke, retko koji će vam otvoreno tako nešto reći, u pitanju je tek samo privid ludosti, nije to ništa ludo, jer tim ludilom neko upravlja. To je kontrolisano prividno ludilo. Već smo ga, kažemo, u ovoj emisiji poprilično dobro raščivijali, kako se kaže na srpskom. Da li to znači da je kriza dolazi u eurozonu? Ona već postoji u eurozoni. Ona već postoji. Pogledajte, na primer, u doba takozvane COVID krize, Evropska centralna banka je upumpala 1600 milijardi evra, samo znači u tom periodu, znači od nekih nepunih dve godine, pod raznoraznim obrazloženjima da mora tamo da spasava privredu koja je se zaustavila zbog, naravno, te bolesti u koju neko veruje, neko ne veruje, da li je uopšte privreda morala da staje, uopšte ceo društveni sistem da staje zbog toga. Na kraju se ispostavilo da su najbolje prošle zemlje poput Švedske koje nisu ništa radile. Ništa radile, pa naravno. A opet, kome to ide u kasu? Pa zna se. Opet se vraćamo na početak. Ide u kasu gangsterima, banksterima.
Mi smo dosta naslonjeni na evropsku privredu. U slučaju usporavanja evropske privrede usporit će i ovo kod nas što postoji od proizvodnje. Mi nismo naslonjeni na evropsku privredu, mi smo zapravo prinuđeni da sa evropskom privredom sarađujemo. Nama je naravno najveći privredni partner Evropska unija, međutim ona je u smislu i našeg poslovanja, naše privrede, naš suštinski neprijatelj. Evo zašto. Kao prvo, mi iako nismo članica Evropske unije, mi moramo da ispunjavamo određene određene ograničenja, zapravo određene propise koje nam je Evropska unija nametnula, raznorazne kvote uvozno-izvozne, pre svega izvozne kvote, to je jedno. Drugo, mi prema njima nemamo carinske barijere koje štite naše tržište, znači kod nas može da se uvozi šta se hoće i iz tog razloga Srbija ima jedan jezivi problem, to je jedan od najvećih ekonomskih problema Srbije, znači ne samo ovaj javni dug, već je u pitanju deficit trgovinskog bilansa, spoljno-trgovinskog bilansa koji je u prošloj godini iznosio skoro 13 milijardi dolara. Za ovoliku zemlju, ovako malu, sa ovako slabom privredom, toliki trgovinski, spoljno-trgovinski deficit je prosto katastrofa. Šta je dakle u pitanju? Oni nama nisu glavni partner, oni su zapravo naš neprijatelj koji nas je prinudio da im budemo glavni partner, jer Srbija bi recimo produkte svoje proizvodnje, a i o tome možemo da popričamo i tu je stvar prvo specifična, mogla da plasira na neka druga tržišta, a veoma velika i koja su, da kažem, gladna robe, na rusko tržište pre svega. Mi imamo ugovor o preferencijalnoj trgovini sa Rusijom koji se ne koristi uopšte upravo zbog političkog pritiska Evropske unije. To je jedno, na kraju krajeva nije Rusija jedina zemlja na svetu u kojoj možemo da izvozimo, postoje mnoge zemlje na svetu koje bi vrlo rado, a nisu članice Evropske unije, i kupovale naše proizvode. Međutim, zbog političkog pritiska nama je to zabranjeno. Drugo, mi imamo problem sa našim izvozom. Ogroman procenat našeg izvoza potpada pod firme koje nisu srpske, već su strane. Došle su ovde, eksploatišu našu radnu snagu, eksploatišu naše resurse. I da, koriste se naravno i raznim subvencijama naše države koje ona daje i predstavljaju se kao izvoz naše zemlje, što je naravno tek jedan privid, priznaćete. Znači, to nisu srpske firme, kao što je recimo Linglong, ako vam Linglong izvozi gume, da li to izvozi srpska privreda ili su to Kinezi, ko skida kajmak. Ako onaj Xi Jing izvozi bakar, ko skida kajmak? Oni ili Srbija? A oni se podvode pod srpski izvoz. Da li je to srpski izvoz? Pa ne, prividno jeste. Vi možete statistikom da pokažete da je to izvoz iz Srbije, ali to nije izvoz samog našeg naroda i naše države. Ne, nego stranog faktora. Mnogi misle da je sada kraj ovog Vučićevog sna od ekonomije, jer je sve bilo zasnovano na činjenici da smo živjeli u eri jeftinih kredita, jeftinog novca, lako se dobijali zajmovi, gradili se autoputevi, međutim svemu tome sad dolazi kraj, kamate postaju veće. Pa krediti ni za nas ranije nisu bili jeftini. To što vam neko u medije izađe i kaže, znate šta, pre smo imali skuplje kredite, sad su jeftiniji. Ma, odmahnite mu rukom i pitajte ga koliko u godini dana Srbija trebala da odvoji novca da bi servisirala dugove. To je pravo pitanje. U prošloj godini servisiranje dugova je iznosilo negde preko 7 milijardi dolara. To je pitanje. Da li su ti krediti jeftini? Za Srbiju nisu jeftini. Nisu jeftini. A da li su ti krediti usmereni ka razvoju naše privrede? Ka razvoju recimo nekakvih državnih velikih investicionih projekata? Pa naravno da ne. Uglavnom je to usmeravano ka nekim, ja ih tako nazivam, projektima belih slonova koji u suštini ne donose, ne nazivam ih ja, to su ekonomiji tako zove, to su investicije koje ne donose ništa, neki put su čak i besmislene. Jedna od takvih već spomenutih ranije po medijima investicija koje se kao navodno
priprema, je ovaj nacionalni stadion, gradnja nacionalnog stadiona, šta vam je to? Je li to privredni subjekat koji će nešto doneti ovoj zemlji? Pa naravno da ne, naravno da ne. A govori se o ne znam koliko, valjda 9 milijardi koji bi trebale da budu uložene u izgradnju takvog jednog neproduktivnog objekta. Tako da dolazi kraj ove ere. Da li Vučić u principu nije imao sreće, jer sve što je zasnovo, zasnovo na ideji da će biti stabilno, da će moći da se integriše u evropske tokove privrede, međutim, prvo ovaj COVID, sada ovaj kriza u Ukrajini, nekako kao da mu se ne da. Pa iskreno da vam kažem, ja inače ne volim da govorim o dnevnoj politici, uklanjam se od dnevne politike, pre svega zato što imam određeno stanovište da u današnjim državama ne vladaju ljudi koji su autentična vlast. Evo, pogledajte sami šta se u jednoj Nemačkoj dešava, koja je, priznaćete, ipak daleko ozbiljnija, da je nazovemo ozbiljnija i veća privredno nesrazmerno snažnija država od Srbije. Šta se tamo dešava? Koga imate tamo na vlasti? Vi tamo na vlasti imate očigledne marionete svetskog hegemona koji rade protiv svoje sopstvene zemlje. Ako je to tako u jednom Nemačkoj, da li mislite da nije tako u Srbiji? Iz tog razloga ne volim da govorim o pojedincima, makar bili samog vrha vlasti, zbog toga što ne smatram da su oni autentična vlast. Ne mislite da oni vladaju? Ne, apsolutno ne. Znači ne mislite recimo da je Vučić ovde vlast, nego ili bilo ko, nego jednostavno samo ispunjavaju naređenje? Ja sam više puta u javnosti istupao sa svojim stanovištem da je to isključivo okupaciona administracija i ništa više. Da je izvršava naloge nekog tamo, neke tamo više instance, takozvane meta vlasti, koja naravno nije čak ni na nivou Evrope, nego mnogo više. Ova zima je bila dosta blaga, nije se desilo ono što su mnogi predviđali, a to je da će biti smrzavanje po zapadnoj Evropi, da će imati problem, da će puno pogona da se zatvori zbog nedostatka gasa. Međutim, već su veliki problemi kako da se popune skladišta u toku ove godine za sledeću zimu, s obzirom da je dosta tokova i gasa iz Rusije stalo, LNG tankeri nisu još uvek dovoljno, prihvatni centri još uvek za njih nisu dovoljno razvijeni, nema dovoljno ponude na tržištu. Kako će se to ekonomski odraziti na Evropu ako ne uspu da popune zalihe za sledeću zimu? Od tečnog naftnog gasa nema ništa u nekom doglednom periodu, za to treba zaista izgradnja infrastrukture, i ne samo infrastrukture, nego i tankera. Ja mislim da ono narednih, pa minimum 5-6 godina, tako nešto ne može da bude rešenje za Evropu, to se već pokazalo, a ajde da kažemo, to je manje bitna stvar. Međutim, tu se igra jedna licemerna igra. Pod broj 1, i neki tamo mediji u Rusiji su onako zluradovali, govorili su sad će Evropa da se smrzava, šta ja znam, to suštinski nije toliko ni bitno, bitnija je privreda, jer ljudi će se snaći na ovaj ili onaj način i neće biti baš toliko tog smrzavanja, jer je potrošnja pre svega gasa mnogo zastupljenije u privredi nego kod stanovništva. Tu je znači u pitanju opasnost po privredu, a ne po stanovništvu. A i pogledajte sada sa druge strane, kao što rekoh malo pre, igra se licemerna igra. Vi znate i sami da gas iz Rusije teče prema Evropi, možda ne Nord Streamom 1 i 2, ali teče preko Ukrajine, što je opet jedan vid specifičnog paradoksa, kako je to moguće. Vrlo sumnjivo, da, a znamo da teče. Da, znamo teče. Znamo da teče. Znači, niko ni ne negira teče. Niko ne negira, niko. Apsolutno. Znači, igra se jedna licemerna igra. Rusi da su hteli, mogli su da zaista razore pre svega nemačku privredu jednostavno zavrtanjem gasa, oni to nisu uradili. Jer nije ni njima u interesu. Ruska ekonomija bukvalno održava se na površini zahvaljujući izvozu gasa. Pre svega gasa i nafte, ali pre svega i gasa. Ne znam da ste primetili, u poslednjih nekoliko dana cena nafte naglo pala, otišla na nekih 74-75 dolara. Baš je ono izuzetno pala, bilo je jedno vreme nekih 120-130 dolara i sad je naglo pala, što će naravno biti određeni udar na ruski budžet, ali ima razloga zašto se to dešava. Onaj ko kontroliše cene nafte na ovome svetu, on to radi sa određenim razlogom. Ali, kažem, igra se licemerna igra. Dakle, Rusija, koliko god da je okrenula deo izvoza svojih energenata na istok, ona očigledno ne može sasvim da
pokrije svoje budžetske troškove ukoliko ne sarađuje sa Evropom. Opet pak Evropa ne može bez ruskog gasa, bar ne za sad. Pričamo o tečnom naftnom gasu u narednih, pa po meni, 4-5 godina od toga nema ništa, to je jedno, pre svega zbog infrastrukture, drugo zato što je taj gas 3-4 puta skuplji od gasa iz gasovoda. To se jednostavno ne isplati zbog toga što privreda pod takvim okolnostima koja koristi toliko skuplji energent prestaje da bude konkurentna recimo privredi jedne Kine, na primjer. To između ostalog Putin je imao izjavu da razlog uspeha u poslednjih decenija ekonomija zapadne Evrope, konkretno Nemačke, jeste zato što su imali prednost na globalnom tržištu u vidu jeftinih energenata iz Rusije. Međutim, ta prednost više ne postoji. Sada trenutno ne, iz tog razloga jeste Nemačka privreda u ozbiljnoj krizi i dosta toga što se u Nemačkoj dešava mnogo i ne izlazi u javnost. U javnost slabo izlaze podaci o tome koliko je firmi ili bankrotiralo ili moralo da smanji obim svoje proizvodnje upravo zbog gasne krize prevashodno, mada kriza nije samo gasna. Niko ne govori o povećanju stope nezaposlenosti, to se uglavnom ne pušta u javnost, a šta se zaista dešava, o tome je teško suditi zbog toga što je teško doći do autentičnih podataka. Već ne znam da li ste primetili da sam u toku ove emisije nekoliko puta izneo svoju skepsu u odnosu na zvanične podatke koji se daju kroz državne, ne samo državne, nego i metode državne statistike, znači statistike i država i recimo Evropske unije i međunarodnih institucija navodno relevantnih. Ja sam veoma skeptičan što se svega toga tiče. Mnogo se priča o premeštanju proizvodnih kapaciteta iz Evrope u neke druge zemlje. Govori se da će deo kompanija nemačkih da prebaci svoje kapacitete u Ameriku, pominje se prebacivanje u Aziju. Da li ovo sve vodi ka još većoj deindustrializaciji Evrope? Ovako da se razumemo, ljudi često neke stvari ne shvataju. Ne shvataju kako ekonomija današnjeg sveta funkcioniše. Ako su u pitanju velike kompanije i razmišlja se da su one deo, da tako nazovem, državnog nacionalnog blaga. Ako se tako gleda na stvar, onda se živi u teškoj zabludi. Zašto? Zato što mi nikad nismo načisto unutar određene kompanije, pa bila ona možda i neka mala, a posebno kad su u pitanju tako velike kompanije, kakva im je struktura vlasništva. Evo namešću vam primer, sad pade mi nešto na pamet apropo ove Bank of Swiss, o kojoj smo malo pregovorili, jer i banke su firme, ili tako? Znate li da je, ko ima najveći udeo vlasništva u Bank of Swiss? Nećete verovati. Saudijska nacionalna banka. Ima najveći udeo. A znate koliki je taj udeo? Koliki? 10%. A ona je znači sa najvećim udelom vlasništva. Šta vam to govori? Da 90% su neki drugi vlasnici koji imaju zapravo kontrolni paket akcija uprkos što je recimo Saudijska banka sa najvećim udelom. Znači njen najveći udeo ne znači ništa. Oni su se inače i pobunili da neće spasavati Bank of Swiss uprkos tom svom udelu od 10%. Šta hoću da vam kažem? Pitanje svih pitanja je, dakle, udeo u vlasništvu ko zapravo firmama gospodari, ko su vlasnici firmi. A opet ćemo se vratiti na ono isto što smo malo pre pričali, to su gospodari novca. Malo pre sam spomenuo te čudovišne, ogromne hedge fondove, kao što je recimo BlackRock, ili tako, za koji takođe mi suštinski ne znamo ko njime vlada. Zapravo, ko je vlasnik takvog jednog čudovišta, finansijskog čudovišta koje po celom svetu harači. Ajde sada da se vratimo na pitanje firmi. Da li će firme da se pokupe iz Nemačke i da odu na neko drugo mesto? To zavisi od toga ko gospodari tim firmama. Ukoliko tim firmama gospodari transnacionalni kapital, a on uglavnom gospodari, on će naravno koji svi, kako ja to kažem, finansijski čergari da pokupi svoju čergu i da ode na neko drugo mesto. Njih nacionalne ekonomije ne zanimaju. Njih zanimaju isključivo dobiti, a nacionalne ekonomije ne. Iz tog razloga sam inače na tom stanovištu da se nacionalna ekonomija treba
razvijati, znači praviti dugoročni plan endogenog razvoja na dva oslonca, to je ovaj na državne privredne projekte, iako bi me naravno libertarijanci zadavili za ovo što govorim, i naravno domaćih proizvođača koji mogu biti i samostalni i kooperanti velikih državnih firmi, i da to bude nešto što se zove zaista nacionalna ekonomija, jer u jednoj ekonomiji firma koja, to sam malo pre objasnio, koja u strukturi vlasništva ima strani kapital, ona je tu samo jedan, da ga nazovem, nomad koji tu dolazi da koristi ono što može iskoristiti, istog onog časa kada uoči da će dobit na nekom drugom mestu biti veća, pokupi se i ode. Iz tog razloga postoji, da, ta hipotetička mogućnost da velike firme iz Evrope, posebno iz velikih industrijskih zemalja kao što je Nemačka, odu nekuda. I to bi zaista predstavljalo deindustrializaciju. Imati u vidu pritom da je i industrializacija Nemačke urađena planski posle rata, takozvanim Maršalovim planom, i ne samo Maršalovim planom, jer posle rata u Nemačkoj, zapadnoj Nemačkoj zapravo, da budem precizniji, razmišljalo se o tome da li da se primeni plan Morgenthaua. To je bio ministar finansija američki koji je predlagao, inače Jevrejim po nacionalnosti bio, predlagao je da se Nemačka potpuno sroza na nivo, resursne baze i robovske radne snage. I druga varijanta je bila Maršalov plan, a to je da se upumpa veliki novac u reorganizaciju nemačkog društva i u revitalizaciju nemačke privrede. Odlučilo se za ovo drugo. Transnacionalni kapital pravi nešto što ja nazivam međunarodne industrijske zone. I te međunarodne industrijske zone, njima su samo privremene. To, kad kažem privremene, ne odnosi se na nekakve periode tipa 10 ili 20 godina. Ti periodi mogu da traju i 100 godina, jer oni takve stvari ne mere dužinom ljudskog života, kako mi svi merimo, tako, ono što se oko nas dešava. Već oni to mere na mnogo duži rok i prave određene industrijske zone koje koriste dok im odgovaraju, a potom ih deindustrializuju. Kako se njima to dopadne? Pogledajte, Japan je u jednom periodu veoma, veoma brzo industrializovan. On je bio jedno vreme, a znamo da je to američka okupaciona zona i dan danas, bio je industrijska sila u jednom momentu, a onda je polako deindustrializovan. Isto tako industrializacija Južne Koreje je sprovedena. Isto tako je sprovedena i ekspanzivna industrializacija Formoze, to je Tajvana. U periodu 70-ih godina po sporazumu između Mao Tse-tunga za početak i Nixona, Kissingera i Nixona, da budemo precizniji, mislim da je to iz Kissingerove glave bilo, ali je Nixon bio formalna vlast, krenula je ekspanzivna industrializacija Kine, naročito od 78. godine, 1978. Kada je ogromna količina industrijskog potencijala iz Amerike fizički prebačeno, dakle čitave fabrike, industrijska postrojenja prebačena u Kinu, a zajedno sa time ulazio je i kapital, ulazila je tehnologija i od Kine je napravljeno ovo što vidimo danas. Dakle, opet se vraćamo na onaj početak, na transnacionalni kapital, na gospodare novca, oni gospodare firmama. Sećate li se da sam u toku emisije govorio o jednom od njihovih instrumenata moći, a to su transnacionalne kompanije? Oni su naravno napravili mogućnost takvog strukturisanja vlasništva firmi koje se kupuje, prodaje na berzama, i vi ne možete praktično znati, posebno koliko je to stavljeno pod vid tajnosti, ne možete znati ko je suštinski vlasnik određenih firmi. Određenih firmi da, određenih firmi ne. Iz tog razloga ponovo stojim čvrsto na tom stanovištu da je moguće to što ste rekli. Da se prebaci industrijska proizvodnja u drugu državu. Da. Prema odluci vlasnika preduzeća. A vlasnici preduzeća nemaju nikakve veze sa, mogu da imaju i ne moraju, sa teritorijom na kojoj se nalaze. Pogledajte, izvinite, molim vas. Evo, ja sam spomenuo one dve kineske firme, koje su, ja mislim, dve najveće ovde kod nas, je li tako? Da li one mogu sutra da se pokupe i odu?
Naravno da mogu. Naravno da mogu. Zato što nisu srpske, je li tako? Šta njih briga za Srbiju? Da, otkud mi znamo, na primjer, kakva je, ja ću sad ono, hipotetički reći, kakva je struktura vlasništva, na primjer, jednog BMW-a? Ukoliko, naravno, to nije apsolutno nacionalna kompanija, a nije, nego je i ona akcionarsko društvo, jel? Odlukom skupštine akcionara ta firma može da se premesti ma gde. Ma gde? Na Filipine, u Australiju, u Kinu, potpuno nevažno gde. O tome odlučuje skupština akcionara, znači vlasnici. A oni ne moraju uopšte biti pripadnici naroda sa te određene teritorije. U pitanju transnacionalni kapital, kog ne interesuju nacionalne ekonomije, nego isključivo, što jednom vraćam na to, dobit, dobit, dobit. Oni idu za dobiti. Njih se ne tiču nacionalne ekonomije. Tako da u njihovu uglu ova cela priča da li će neka fabrika biti u Nemačkoj, u Americi, u Aziji je totalno besmisleno. Njih se to ne tiče uopšte. To se njih ne tiče. To se njih ne tiče. Evo, recimo, mi znamo da je nekada, na primjer, firma Volvo bila kao navodno ono švedska firma, je li tako? I slovila je kao firma koja proizvodi vrhunske kvalitetne automobile i bila je u švedskom vlasništvu. Umeđu vremenu, ona je prešla u oblik akcionarskog društva i ona se nalazi na teritoriji Švedske, ali ona nije vlasništvo države Švedske. Tako da u pitanju, kažemo, sistem transnacionalnog kapitala koji se ne vezuje za države. Taj sistem je jednostavno... verovatno će premestiti centar sveta u budućnosti u oblast koji nije Evropa. Da, možda ne, mi to ne znamo. Mi to zaista ne znamo. Mi ne možemo znati kakve će odluke skupštine akcionara određenih firmi donositi. Možda će im, recimo, države po svaku cenu davati određene subvencije samo da ne odu. Postoji i ta varijanta. Vi znate priču ovde o subvencijama u Srbiji, gde se naravno u javnosti govori o stranim investitorima, privlačenju stranih investitora, a jedan od vidova privlačenja i zadržavanja stranih investitora su upravo subvencije koje daje država, koje su neki put potpuno sumanute, nerazumne. Znamo za priče o Fiatu, šta je bilo sa Fiatom, znamo za priče o Henkelu, ima tih primera koliko god hoćete. Pa pogledajte, ni Linglong nije ništa bolji po tom pitanju. Lidl, zatim što se Lidla tiče, koliko ja znam po mojim saznanjima, Lidlu je data takva jedna netržišna beneficija koja je postavila Lidl u stanje nelojalne konkurencije da 6 godina ne moraju da plaćaju PDV, ne moraju da plaćaju porez na poslovanje, da plaćaju porez na dobit 6 godina. Iz tog razloga su cene u Lidlu neznatno, nešto su niže nego u ostalim trgovinskim lancima. A to je nelojalna konkurencija koja je pružena Lidlu da bi došao na naše tržište. Naprimer, postoji ta mogućnost da se na taj način zadržavaju privredni subjekti da ne odlaze nekuda gde im je poslovanje rentabilnije. Po svim pokazateljima sankcije Rusiji nisu uspele. Sad po godinu dana posle početka sukoba u Ukrajini, kako to da Zapad nije uspio da slomi Rusiju? Rekli smo već nešto u prilog ovom vašem pitanju, a da se tu igra jedna veoma licemerna igra. Malo pre smo spomenuli da Rusija i dalje na Zapad izvozi svoje energente koji su izuzetno cenjeni na berzama, veoma su skupi i to je jedan od glavnih uzroka dobrog punjenja ruskog budžeta, to jest uravnoteženosti ruskog budžeta. Ruski budžet je uravnotežen uglavnom i kada ima deficit, taj deficit nije mnogo veliki, znači budžet Rusije se drži uravnoteženo. Dalje, igra se još jedna veoma, veoma licemerna igra koja ne dolazi do ušiju javnosti, a to je da, uprkos tome što je negde oko 300 velikih transnacionalnih zapadnih, navodno, korporacija napustilo tržište Rusije, kao da zbog sankcija neće tamo poslovati, umanjilo je svoje poslovanje sa Rusijom, znate, za koliko? Za samo 9%. Priznaćete da je to paradoksalno. Da, ta je ova informacija došla do javnosti. Znači, oni su samo odglumili to napuštanje. Pogledajte kakav su oni
ovaj metod primenili da bi između ostalog zadržali to veliko tržište Rusije koje zaista nije zanemarljivo za njih. Oni su recimo u Kazahstanu krenuli da otvaraju ćerke firme i da preko ćerke firmi posluju sa Rusijom. Znači to su ogromne firme tipa Audi, BMW, to je McDonald's, to su silne banke, to je Asus, znači iz svih živih mogućih sektora privrede. Oni su se odjedanput ponovo pojavili na ruskom tržištu za obilaznim putem, za obilaznim manevrom preko Kazahstana, gde čak i kazahstanski predsjednik predložio da se blizu Almatija, to jest Almate, kako ja i dalje zovem, napravi jedan poseban grad. Poseban grad u kojem će biti samo predstavništa zapadnih firmi koje posluju preko Kazahstana sa Rusijom. Shvatate koja je to licemerna igra. Oni da zaista hoće da pridave Rusiju sankcijama, to bi radili na mnogo zbiljniji način. Mislim, Zapad nije uložio trud. Ne, nije tu u pitanju nikakav trud, u pitanju je samo interes, nema tu nikakvog truda. Jer pogledajte, kada bi Rusija htjela da se inati sa Zapadom, ona bi im zavrnula energente, jel tako? Pokretač svega ovoga što se dešava, te licemerne igre, je isključivo interes, ništa drugo. Ni jednima ni drugima ne ide u prilog da gube svoja tržišta. Rusija pre svega energetsko, ali nije samo energetsko tržište, a ovima plasman roba i usluga na rusko tržište koje je jako veliko. Igra se, licemerna igra, veoma licemerna igra, bar što se ekonomije tiče. Licemerna igra se igra čak i na polju rata, što je strašno, tamo gde ginu ljudi u enormnom broju, i tu se igra na posebno licemerna igra, ali to nam nije tema emisije. Uopšte, ovim svetom vlada jedno veliko licemerje. Ali da li ovim činjenicom da Rusija je izbegla zapadne sankcije, se stvara novi svet i alternativa globalnom poretku, jer iz toga mogu da pristeknu alternativni modeli poslovanja, plaćanja i sl. O tome se uporno govori, ali mi to na delo ne viđemo. Govorilo se o svemu i svačemu, tu raznih varijanti je tu bilo, i o zlatnom juanu, pa onda naravno ruski pritisak da se koristi rublja prilikom plaćanja, i to su Rusi poprilično dobro u tom periodu dobro sproveli, dobro su pritegli svoje, da ih nazovemo, poslovne partnere da ih prinude da koriste rublju. Neki su na to pristali, neki nisu pristali. Znači, uspeh nije bio 100%, ali je bio dobar. Međutim, tu postoji još razne neke varijante poslovanja koje niko ne spominje. Recimo, niko ne spominje barter poslovanje već odavno. To je, naravno, no, to je napušteno sada. Da, ali to je besmisleno, jer je to jedan od najpoštenijih vidova trgovine, po meni. Najpošteniji. Ali, i ne samo što je najpošteniji, nego on je i bezgotovinski, on može biti bezgotovinski, što je takođe jedna od prednosti. Međutim, on je praktično određenim libertarijanskim ideologijama zabranjen. Dakle, to, pa zatim clearing. Između dve zemlje vi možete da napravite određeni oblik clearinga, da ne koristite dolare. Eto, ako bi, na primjer, jedna Kina napravila zlatni juan, zlatni juan bi mogao da se koristi kao clearinška valuta. Kina je finansijski dovoljno jaka da tako nešto učini, ali ona to i dalje ne čini. Zapitajte se zašto. Ovim svetom i dalje ne može da vlada neko drugi, a da to nije hegemon i ova zakulisa o kojoj smo danas govorili. Oni i dalje čvrsto drže u rukama vlast, i finansijsku, a Boga mi drže i fizičku batinu. Naravno, kažem, možda bi se neko i obradovao toj alternativi, do sada je bilo prilike da ta alternativa istrči na teren, kako bismo rekli, ali mi to i dalje ne vidimo. Tako ste skeptični u vezi ideje da zemlje BRICS-a mogu da naprave nekakvu alternativu u ovom periodu? A šta su to na kraju krajeva zemlje BRICS-a? Zemlje BRICS-a su jedan, da kažemo, labavi ekonomsko-politički savez, ako su i politički, sve to tako nešto čudno, u kom eto, oni koji bi voleli da je tako, zamišljaju Rusiju kao neku vodeću silu. Međutim, te zemlje su razbacane po celom svetu, za razliku recimo od NATO pakta i Evropske unije, koje su, jel tako, kompaktne. To je jedno. Drugo, saradnja između tih zemalja nije naročito čvrsto objedinjena nekakvim pravnim aktima, kao što je to u Evropskoj uniji. Vrlo dobro znate kako funkcioniše Evropska unija pod strogom hiperregulativom, ovde toga nema, znači ovde je prepušteno volji pojedinih članica, znači kako im se prohte, mogu ovo, mogu ono.
To je jedno. Druga strana je i onaj, bože moj, takozvani Ruski vojni savez, bože moj, kako se zove? ODKB. ODKB, hvala vam. Koji opet funkcioniše na sličan način kao i BRICS. Opet kao neka vrsta labavog saveza u kom nema hegemona, da se tako izrazi. A to smo videli u više navrata, da recimo pomoć ODKB-a dođe ODKB-a dođe recimo od strane Rusije i Belorusije Kazahstanu, kada je Kazahstan u nevolji, a odmah posle nekog kratkog vremena Kazahstan udari politički nož u leđa Rusiji. To smo videli, je li tako? Da li vi tako nešto možete da zamislite da bi se unutar NATO pakta desilo? Pa naravno da ne. Ali evo imate primjer Turske, recimo, koja je dosta neposlušna u NATO paktu. Pa uslovno rečeno, za sada da, ona pokazuje oblike neposlušnosti, čak i ono što je jako interesantno, počela je Turska da veoma, ne počela već nekoliko godina, da ekspanzivno jača svoj vojno-industrijski sektor. Dakle, da se vojno-tehnološki odvaja od Zapada i proizvodi svoje sopstvene modele oružja. Videli smo recimo, na primjer, njihove bajraktare, kako se to na turskom kaže, mi kažemo barjaktar, loše izgovaramo tursku reč, bajraktar, njihove dronove koji su se pokazali kao veoma, veoma napredno oružje u ovom ratu, koje Turska isporučivala ukrajinskoj strani. Turska igra jednu veoma, veoma perfidnu geopolitičku igru, ali ne samo geopolitičku, nego i ekonomsku. Primetili smo da je unazad nekoliko meseci u Turskoj bila inflacija jako velika, neki su se pitali zašto to. Ja sam bio ubeđen da je u pitanju zapravo ekspanzivno ulaganje tog emitovanog novca u tursku privredu, između ostalog, i u vojno-industrijski sektor. Turska, izvinjam se, porinula čak i svoj nosač aviona, ne znam da li znate to, doduše to je laki nosač aviona, ali bez obzira. Zatim u Crvenom moru je zakupila jedno ostrvo, naravno pod izgovorom da će to biti kao slobodna franko zona, franko trgovine, međutim to i Paja Patak shvata da zapravo prije kasnije postaće zapravo punkt turske vojske na Crvenom moru, dakle da Turska želi da ostvari i kontrolu nad Crvenim morem. Turska igra jednu perfidnu politiku i u odnosu na samu Rusiju, ona sa Rusijom privredno dobro sarađuje, a sa druge strane pokazuje političke aspiracije i na one delove bivšeg Sovjetskog saveza koji su nekada bili deo ruske interesne sfere, a boga mi čak i na ove delove ruske turkofone teritorije. Vrlo perfidno, doduše kao preko nekakvih kulturnih projekata i tako, ali to se odmah iza svega vidi kao perfidija, je li tako? Mislim da je, što se tiče vašeg pitanja konkretno, Turska poprilično prevrtljivi saveznik unutar NATO pakta. Ali upravo sada je BRICS popularniji nego ikada. Saudijska Arabija, Iran, Turska, Alžir, jako puno zemalja hoće da uđu u BRICS. Ima istine, to je tačno, međutim kažem da bi to profunkcionisalo na pravi način. To mora biti, pod broj 1, ojačano čvrstom, pravom, dobrom regulativom, znači da se zna ko kako postupa unutar tog saveza. Drugo, ukoliko hoće da pariraju nečemu što je najveći neprijatelj čovečanstva, a najjače oružje, upravo one za kulise o kojoj govorimo, ako ih smatramo da su neka protivteža tom zlu o kom smo danas govorili, oni bi morali da nađu načina kako da između sebe ostvare platni promet, da eliminišu dolar. Oni to i dalje ne rade. To je jako bitna stvar. Veoma bitna stvar. To bi bio neverovatan udar na tu banksterovsku mafiju. Međutim, mi to za sad ne vidimo. Međutim, opet kažem, videli smo da se i Saudijska Arabija počela protiviti hegemonu, da je i ona počela da bude pomalo neposlušna kao i Turska. Ne skroz, ali i ona odbija određene naređenje, da kažemo, ono instrukcije koje hegemon pokušava da daje. Stvari se naravno menjaju, ali kojom brzinom, to je teško reći, i pitanje koliko zapravo se može suprotstaviti hegemonu pored dobre volje. Ali eto, dešavaju se neki procesi. Nedavno je sklopljen
nedavno je dogovoren ponovni uspostavljanje diplomatskih odnosa između Irana i Saudijske Arabije. To je recimo velika kineska pobeda, bila je Kina. Tako je. Tako je to omogućila. To je ono što vam govorim o neposlušnosti Saudijske Arabije. A Saudijska Arabija polako pokušava da se izdvoji iz kandži hegemona koji je tu Saudijsku Arabiju maltretirao i iscrpljivao desetinama i desetinama godina na više različitih načina. Između ostalog, Saudijska Arabija je morala desetine i desetine godina da kupuje za nju potpuno bespotrebno američko oružje. Američke avione, američke tenkove, znači najmodernije oružje po ogromnim cenama. Znate već kako američki vojno-industrijski sektor svojim vazalima nameće ove visoke cene na oružanja, gde postoji ogroman koruptivni umetak, ogroman, veliki. Zatim, Saudijska Arabija je bila često političkim pritiskom prinuđena da kupuje američke državne hartije od vrednosti, sada je počela i tome da se suprotstavlja. Zašto se sve to dešava? Pa iz tog razloga što je eksploatacija nafte u Saudijskoj Arabiji podeljena između hegemona i domicilne države. Domicilna država je dobijala jako veliki novac od te eksploatacije nafte, jer je Saudijska Arabija na samom vrhu među proizvođačima nafte. Tri najveća proizvođača su Amerika, Rusija i Saudijska Arabija, je li tako? E, hegemon je smislio sistem kako da i Saudijske Arabije iscrpljuje i to što Saudijska Arabija dobija kao svoj udeo iz te proizvodnje. Pa su im nametali upravo ovaj model koji sam vam rekao. Saudijska Arabija verovatno osjeća da hegemon više nije onoliko jak kao što je nekada bio i pokušava da se mic po mic izvuče iz tih kandži. Upravo je taj sporazum koji ste spomenuli jedan od dokaza toga što sam vam rekao. Tako da se struktura ovog sveta menja, stvara se na neki način novi svet. Pa kažu da se sve menja sem kamenja. Razume se, sve na ovom svetu ide nekim pravcem, samo kojim ja to ne mogu tačno da kažem, jer pogledajte do koje mere se svet menja. Da li ste vi pre dve godine mogli da zamislite da će na teritoriji Ukrajine da se vodi rat, da će biti krvi do ramena, ne do pojasne, nego do ramena, sa stotinama hiljada mrtvih i gradovima srušenim do temelja? Jeste mogli da zamislite? Pa to niko živi nije mogao da sanja, a mi to već gledamo. E, ušli smo u drugu godinu gledanja tog krvavog teatra. Sve se menja. Kako će se svet promeniti posle, recimo, tog rata? Mi to ne znamo. Mi to ne znamo. Do kakvog odnosa snaga će doći ukoliko se desi ovo ili ono. U tuči se nikad ne zna kakav će kraj biti. Šta će biti ukoliko Rusija pobedi? Šta će biti ako Rusija ne pobedi? Šta će biti ako dođe do nekakvog nerešenog rezultata? Mi za sad ništa ne znamo o tome. Ali nešto će se svakako desiti. Kako će Kina postupati sutra? Da li Kina igra licemernu igru tako što jako lepo ekonomski posluje sa Amerikom, a sa nekog geopolitičkog stanovišta ima određene vojne zategnutosti u raznim regionima sveta? Mi to ne znamo. Jedna čestica, recimo, jedna žiška može da izazove rat u Južnom Kineskom moru, može da izazove rat na Tajvanu, je li tako ili nije? Kako bi svet izgledao ukoliko bi Kina i Amerika ušle u vojni konflikt? Kako bi ekonomski odnosi Kina i Amerike nastavili dalje? Jer je tu prisutna jedna veoma, veoma jaka međuzavisnost. Amerikanci imaju veliki spoljno-trgovinski deficit u poslovanju sa Kinom i njihovo tržište krajnje, krajnje zavisno od kineskih proizvoda. Svih mogućih. Od najbanalnijih tipa igračaka do visokotehnološke opreme, elektronske, digitalne i ostale. A sa druge strane, kako bi izgledalo kada bi Kina izgubila takvog jednog kupca, to jest trgovinskog partnera kao što je Amerika? Kina naravno plasira svoju robu i na druga tržišta, ali glavni trgovinski partner je Amerika. Sve su to jako velika i teška pitanja sutrašnjice i teško je uopšte razmišljati da li će hegemon koliko sutra i dalje biti ovako jak kako je bio do sad. Mi vidimo da možda i nije onoliko jak kako je bio pre, ali on i dalje dovoljno jak da može da patrolira celim svetom i da mlati svojom batinom. I da naravno ceo svet, ta bankarska zakulisa koja je naravno u direktnoj povezanosti sa
sa hegemonom, zapravo hegemon i njihova batina, koliko će oni još dugo moći da rade ovo što su do sada radili i što smo sve, ja mislim, poprilično dobro opisali u ovoj našoj današnjoj emisiji. Pred kraj bih želeo da vas pitam vezano za temu litijuma. Ponovo se pominje mogućnost eksploatacije u Srbiji. Da li je litijum naša razvojna šansa? Da li je to naša nafta? Pogledajte ovako. Ukoliko se fokusiramo na plan endogenog razvoja Srbije za, recimo, naredni period od 20 godina u kom bi se moglo uložiti novca u energetiku, u rudarstvu, u rudarski sektor, da, pod jednim uslovom, kada bi to eksploatisala država Srbije. Ali, ukoliko vi dovodite strani faktor i dajete mu rudnu rentu, to nije nikakva, apsolutno nije nikakva prilika za nas. To je ponovo ono što smo već pričali danas, samo eksploatacija naših nacionalnih dobara i ništa više od toga. Iz kog razloga, ja znam zašto bi, naravno, libertarijanska bagra sa svojom doktrinom rekla ne, da država Srbija uloži, recimo, do milijarde dolara u ne samo istraživanje i eksploataciju litijuma, već i proizvodnju polufabrikata ili krajnjih proizvoda kao što su litijumske baterije. Rekli bi zato što je država loš menadžer, da država ne treba da se u menadžment petlja. Ja smatram sasvim drugačije, smatram apsolutno sasvim drugačije, da to, recimo, možda privredna šansa za Srbiju, ali pod uslovom da se tu napravi državni projekat, a ne da u to ulazi strani faktor. Navešću vam jedan primer. Sećate se u doba COVID krize kako je ovdašnja vlast podelila stanovništvu po 100 evra, valjda malo da ih smiri, da smiri živce napetom stanovništvu, i kroz taj projekat bacili su 600 miliona dolara. 600 miliona evra, ako ne i više. Da, to otprilike drugi ne. Firma koja je došla, a poznata je ono kao belosvetski bandit koji je došao ovde kod nas prvo da istražuje litijum i navodno da potom u eksploataciju litijuma ulaže, uložila je prvo 250 miliona dolara, a potom još dodatnih 250 upravo u taj projekat. Dakle, manje nego što je Srbija onim potezom od malopre novaca bacila niz vetar, ovako, u neku potrošnju koja nikom ništa dobra nije donela. Razumete mi šta hoću da vam kažem? Ukoliko se naša nacionalna dobra koriste u našem interesu u punom kapacitetu, onda da. Isto to važi, recimo, meni je to bolna stvar koju poneki put spomenem, a to je rudarsko-topioničarski basen Bor, koji je poklonjen stranom faktoru, on je bukvalno poklonjen, gde je, evo, navešću vam i sam primer do koje mere to sumanutost. U situaciji kada je prodat rudarsko-topioničarski basen, cena tone bakra na svetskom tržištu je bila nešto ispod 6.000 dolara. Znate koliko je sada? Između 11 i 12. Znači duplo. I kome smo mi napunili džepove? Pa stranom faktoru. Ali zato doktrina libertarijanska je govorila ne može država da upravlja time, zato što država tamo pravi gubitke. A dobro, to je stvarno bio neki direktor koji je bio lopov i svi su znali da je lopov. Izvinite, da li je taj lopov omastio sedmi paviljon Zabele? Jel jeste ili nije? Pa nije. Odgovorio sam vam na pitanje. Kad bude prvi omastio klub u sedmom paviljonu Zabele koji radi takve stvari, više se to neće dešavati. Znači, nije problem u tome da li država loš menadžer ili ne, nego da li nad tim menadžmentom ima adekvatne kontrole. I ako uhvatite lopova, zna se šta se sa lopovom radi. U nekim zemljama ih streljaju, u nekim vešaju, u nekim šalju na prinudni rad u okovima. Evo, mi imamo sedmi paviljon Zabele, ima Mitrovica. U čemu je problem? Pa problem je u volji. Kako je Hong Kong, kako je Singapur mogao da reši problem korupcije? Tako možemo i mi. Njihov sistem koji je 70. godina prošlog veka uveden kao antikoruptivni sa Agencijom za borbu protiv korupcije koja je imala ovlašćenja parapolicije, znači da hapsi, da stavlja blokade nad aktivama, da vodi istrage, da hapsi ljude koji su pod sumnjom, osumnjičene,
Da vidite kako on u kratkom periodu tamo od, recimo Hong Kong je bio jedan od najgorih primjera koruptivne zemlje, iako ona je bila mala zemlja, ali je po finansijskoj snazi veoma značajna, a ona je samo u roku od nekoliko godina došla u sam vrh nekoruptivnih zemalja. Samo ukoliko je, ako postoji volja, a bilo je volje. Dakle, u pitanju je volja, isključivo volja, ništa više. Gospodine Pajeviću, hvala vam što ste bili gost hvala u vam. Našoj emisiji. Poštovani gledalci, ovo je bio Teša podcast. Hvala što ste nas gledali. Pretplatite se na kanal i puno pozdrava.